U prvoj utakmici večerašnjeg programa sastaje se ekipe Ivančić i sinovi Novi Sad i Kolonija Beočin. Evo i sastav ekipa za Ivančić i sinove: Damjanović, Alimpić, Ivančić, Sontić, Vučković. A Kolonija igra u sastavu Hloda, braća Aleksić, Dalipi, Dašić, Gomerčić. Sudijski par: Beljević, Galamboš. Ekipa Ivančić i sinovi dolaze u vodstvo 1-0. Ne mogu, ne mogu. Nemoj, nemoj.
Ekipa Kolonija izjednači rezultat na 1-1. Za novu godinu, karašu. Ima 200 ih. Pa mogu za 20 evra. Znači, kad smo mi pevali, ste čuli kad ništa. Preko večera ste videli. Ja pevam. Samo, mi smo imamo sada. Treba i znaš, pevali. I on pevao. Bravo! Bravo! Ekipa Ivančića sinovi dolaze u osnovu 2-1. Dobiješ od zvučnika, a? Dva jedan za plave. Dobro, prasa, idem, neko pesuje, zec.
To sve porasta je ovo. Sad je čula, sad je čula da će...
Ekipa Ivan Čičinovi, dolazi vodstvo 4-1. Kako igrati? Isti bol, ne? Hoćete bolje igrati od Zvezde ipak? Zvezda garantovala. Kako ste? Evo, da ste malo da idemo staviti. Ovo, izpetrići se. A svi ste bili zajedni? Pa ne znam, otkud znam. Deda verifikuje, nema problema. Bojim bus, da, depti bata. Alo, Zvezdaš, Zvezdaš, gdje si Zvezdaš? Kako voliš? Molim. Moje da praviš na gusta za Zvezda. Jesi navio na Zvezdu? Zvezdoste, Stanis? Moje. Znam ja, pa ja kad sam krećio. Tu, samo tu. E, deda, ko je vama da dobro da vi stanete? Gdje je deda? Šta ti tu? Evo sad, evo sad vidiš. Ne vidiš. E, je, vidiš. Skini kapu. Ajde. Ne drka. Strah te bilo, kakav je to divan pred djecom. Rajko iznenađuje. Ne može, pod njom stan, tu je Cimerka i drugarica.
Ekipa Ivančić i sinovi. Dolan Sopića, dolazi ovo 5 prema 2. Vidite, to mora, ja sam vidio. Ivančića sinovi 6-2. Izražavanje ima ovde i posle dece. Milane, opet čuje, šta se čuje? Šta ti, šta? Ponaša se, Rajko nauči ga ponašanje. Nemoj ti kolonija da se... Stari, može pivo, stari. Gde si mi vole? Može da je pivo. Može. Ako ti Srba da, ako ti Srba da. Daj ga! Nema ovde. Nedelju igrati opet. To je meni.